Dobar dan i dobrodošli. U današnjem videoklipu u saradnji sa moja kompanijom, odnosno Computerlandom, imamo Kronos 4 Plus pametni sat na recenziju. Kod mene je ovaj sat od juče i otprilike 24 sata sam proveo sa njim. Napunio sam ga, testirao u toku dana, bio i na posao sa njim i u toku dana, pošto sam rekao, već ga testiram, tako da već sam upoznat otprilike s ovim satom. Tako da idemo prvo na unboxing ove kutije, da vidimo šta sve ima zanimljivo unutra, pa ćemo kasnije da se bacimo na sat, da vidimo kako se ponaša u svakodnevnoj upotrebi. Kadrove koje ste vidjeli na početku klipa zapravo su snimljeni pre skoro mjesec i po dana. Ovaj sat koji držim u ruci uopšte nije taj sat. Suštinski jeste zato što je Kronos 4 i dalje, ali je ovo totalno drugi model. Šta se desilo sa prošlim satom? Zapravo se desila jedna mala nezgoda, pa je moralo da se vrati na servis, pa se svašta nešto iskomplikovalo, ja nisam bio u zemlji. I u suštini sad u ruci držim totalno drugi sat. Dakle, ja sam snimio i otvaranje sata, i uvod, i testiranje, i svašta nešto. Međutim, desilo se šta se desilo, o tome ćemo nešto malo kasnije. Tako da nema poente sada da snimam otvaranje i tako dalje, to ćete vidjeti kadrove koji su snimljeni pre mjesec i po dana otprilike. A ja ću malo da pričam ovako u kameru, da vam kažem, pošto sam testirao sat, kako mi se čini, da li je dobar i za koga je ovaj sat. I naravno o tom jednom problemu. Treći dan i isti video o ovom satu. Prošlo snimanje sam prekinuo iz prostog razloga što želeo sam da upalim sat ili da ga stavim na ruku i sve to. Međutim, kako sam upalio sat, tražio da se povežem sa telefonom. Povezivanje s ovim satom je dosta jednostavno. Pojavit će se QR kod na satu koji skenirate telefonom, zatim skinete aplikaciju. Nisam siguran kako se zove, u svakom slučaju imat ćete kroz klip kako izgleda aplikacija i nešto malo kasnije ćemo detaljnije o njoj. Povežete audio pozive, povežete se s aplikacijom, odnosno dodate uređaj, automatski se setuje i vreme i sve. Međutim, tu stupa drugi problem zašto sam prekinuo snimanje, to je zato što sam trebao da updateujem sam sat, jeli. Bio je neki update i međutim ne možete da updateujete ako nemate 50% baterije na satu. Ja sam imao 35-6, tako nešto, tako da sam stavio da se puni tog momenta, međutim nisam nastavio snimanje te večeri. Ali tamo mogu malo da vam pričam o punjaču. Dakle, u pitanju je klasičan magnetni punjač, dakle sve što treba je da stavite sat na magnet. I ovaj USB stavite u neki punjač, jeli. Dužina nije nešto pretjerano velika, ali za sad će biti sasvim korektna. Pogotovo što je ovo mala baterija i može da se puni recimo i preko laptopa i preko kompjutera i tako dalje. Ovaj konkretno ne znam koliko sam punio, sigurno par sati, međutim onaj prošli koliko se sećam je otprilike 2 sata i 15 minuta trebalo da se napuni sat, što zaista nije puno vremena jer kasnije kada napunite jednom sat imate sigurno nekakvih 5-6 dana korišćenja. Nisam stigao da ga testiram 4-5 dana, ali procentualno koliko sam gledao, otprilike tako ispada sa settingsima koje sam ja podesio. Naravno, to sve zavisi da li imate Always On display uključen, to znatno smanjuje bateriju, međutim ako imate ovaj samo na pokret da reaguje, onda to zaista može da produži vek baterije. Pa dobro, kad sam već čekao ovaj moment, ajde da izaberemo neku narukvicu i da stavimo. Kao što možemo da vidimo u pakovanju, dobijemo čak 7 narukvica, što je zaista gotivno. Ja sam još u prošlom testiranju, pošto sam nosio ovaj sat i na poslu i sve, najviše volao ovu narukvicu sivu. Tačnije, na poslu sam nosio ovu ljubičastu zbog prljanja jer siva mi delo da će nekako lakše da se uprlja. U suštini kačenje je jako jednostavno, samo slajdujete sa obe strane i to je to. A ovu narukvicu sam volao iz razloga što možete da štelujete tačno koliko vam odgovara, dakle da zategne ruku. Sat je u potpunosti izrađen od metala i zaista deluje jako kvalitetno. S ovim oblikom podsjeća malo na ovaj iPhone-ov sat. Također sat ima neku težinu, dakle nemojte da mislite da je neki lagani sat. Meni lično ne smeta, ja volim kad je sat malo teži. Vratio bih se na ovo pakovanje jer zaista mi je nevjerovatno da se u sat dobije čak 7 narukvica. Obično se dobije tipa 1, eventualno 2. Ali čak 7 narukvica koje možete da kombinujete bukvalno svaki dan da menjate različitu narukvicu. Ali ovo mi je nevjerovatno, dakle imate čak i za neke otmenije situacije, imate i neke sportske tipove gume ako se znojite, imate i ove za svaki dan. Ne znam šta je ovo, možda neki najlon kao, ne znam ni ja. Ali narukvice naravno nisu toliko bitne kao sam sat, jeli? A sat mogu da kažem da je zaista korektan. Sjećam se kad sam prvi put upalio sat i krenuo da listam ovo, delo mi je kao, wow, brate mili, ovo ima 60 Hz. Ali sad kako koristim jedan drugi sat koji će biti naredni video i kad sam se vratio na ovaj nekako deluje mi kao da malo secka. Inače u pitanju je AMOLED ekran. Zapravo da me ne shvatite pogrešno, nije da secka, nego recimo da ovaj sat koji koristim ima 60 FPS, mada ja iz nekog razloga mislim da ima čak i 120. A da ovaj recimo ima 30 i to ne mora da bude nužno loše, zapravo za ovu cenu dobijete jako kvalitetan sat i jako kvalitetan display gdje većina ljudi neće ni primetiti kako ovo radi da je zapravo 30 FPS-a i većini to neće uopšte ni predstavljati problem, pogotovo zbog svih mogućnosti koje ovaj sat ima. Kao što vidite točkiće možemo da podešavamo ovaj menu, ovdje imamo svakakve aplikacije, međutim većina njih neće da radi bez aplikacije na telefonu. To možda malo smara, ali ok. Sa donje strane se nalaze svakakvi senzori, u suštini imamo svašta nešto. I da meri šećer u krvi i da meri otkucaje srca. Za šećer u krvi zaista ne mogu da poverujem u to. Otkucaje srca, ajde, može nekako da izmeri, čak to mogu da testiram jer su meni uvek malo viši otkucaji. Ali tipa kiseonik u krvi, spavanje i tako dalje,
Sumnjam da to zapravo precizno radi. Što naravno i ne treba precizno da radi jer ovdje stalno napominju da ovo nije medicinski uređaj i nije, ovo samo treba da vam bude kao neko pomagalo. Ima dosta zanimljivih i korisnih mogućnosti. Tipa kad slajdamo na levo imamo neke aplikacije koje smo skoro koristili, na desno su otkucaji srca, spavanje i tako dalje. Odozgo su vam obaveštenje, inače možete da pričate preko sata ako vas neko zove, da primate sve poruke, sve pozive. Nisam siguran da li možete da odgovarate, sad trenutno nemam opciju da to testiram. Kada kliknete ovo dole dugme zapravo se upali meni gdje imate neke prečice. Dakle tu vidite bateriju, vidite koji je mod uključen, imate tipa lampu, ovo može da bude zgodna stvar kad uđete negdje u mračnu prostoriju, zapravo jako svetla i korisna mi je bila. Naravno imate opciju za Bluetooth za povezivanje, ali najbitnija stvar možete da uradite sve to i da dodate neke opcije koje zapravo vama trebaju. Sat navodno podržava ChatGPT, međutim ja prošlog puta nisam uspio da povežem nikako ništa, tako da ovog puta zaista mislim da nema ni potrebe da se cijem oko toga. Možda ne radi zbog našeg regiona. Pomenuo sam da imamo AMOLED ekran na ekranu i zaista se jako lepo vidi, dakle i na direktnom suncu sam mogao da vidim. Početkom oktobra još bilo sunce i onda dolazimo do dve velike mane zapravo ovog sata. Zapravo nisu velike mane, jedna više kompromisa i jedna je ono što se meni desilo. U pitanju je aplikacija. Razumijem ja da moraju nekako da zarade, ali toliko reklama na aplikaciji zaista nekako kvari i utisak. Možete da skupljate neke coince za te reklame koje gledate pa da kupite neke watch face-ove, iako zaista nisu skupi svega par stotina dinara, ali opet ok je da budete nagrađeni za to što gledate reklame. Sama aplikacija kao aplikacija koju izuzmemo reklame je zaista korektna. Ima sve u suštini što vam je potrebno. Ja se sad nisam kretao sa satom, nisam pravio korake, nisam ništa, to je sve bilo zabeleženo na prošlom satu, međutim te podatke nemam. Ali veliki problem je zapravo vodootpornost. Ovaj sat po standardu ima IP67 certifikaciju. Dakle, trebalo bi da možete idete sa njim na kupanje, u bazen i tako dalje. Ja sam prošli sat pokvasio, evo pustit ću vam i snimak, ispod mlaza vode na česmi i taj mlaz vode zapravo uopšte nije bio jak. Kao što vidite, u tom trenutku sat radi bez problema i radio je narednih pola sata. Ono što mi se mnogo sviđa kada pokvasite sat jeste mogućnost da zapravo izbacite vodu iz sata. Tada sat pusti neku frekvenciju koja na sav glas dakle pišti i kaže da protresete sat, dakle piše na ekranu da protresete sat. I zaista ta opcija radi, dakle par kapljica vode izađe još iz sata. Međutim, posle pola sata kako sam to testirao, ekran je krenuo da brljavi. U početku je promenio boju pa nije hteo da reaguje i onda se totalno ugasio. Ja sam se malo uspaničio s obzirom da nisam znao šta da radim u tom trenutku. Jednostavno očekuje se recenzija od mene, a sat je pokvaren. Suštinski ne mojom krivicom jer ima IP67 certifikaciju. Ja sam taj sat kasnije vratio na servis, a dobio sam ovaj drugi sat, jeli nov. Što bi se reklo, ko čeka taj dočeka. Također sat može da prati razne vrste treninga, dakle vožnja bicikle, planinarenje, ne znam, fudbal, trčanje i tako dalje. Što opet kažem može da bude zgodna stvar čisto kao neki podsjetnik ili zapisnik ili tako dalje. Mnogo zgodna stvar koja mi se sviđa jeste snimač audio zvuka. I verujem da je kvalitet mikrofona zapravo malo lošiji, ali hajde da testiramo. Dakle, 1.1.2.2 nešto ćemo da pričamo ovdje pa ćemo kasnije da pustimo ovako da se čuje. I da vidimo. 1.1.2.2 nešto ćemo da pričamo ovdje pa ćemo kasnije da pustimo ovako da se čuje. Ja se nadam da ste čuli makar nešto. S obzirom da zvučnik nije nešto pretjerano jak, ali ako trebate da pričate za pozive, mislim da će biti sasvim korektan. E sad naravno da niste u nekoj prostoriji gdje je neka gužva, inače morali biste ovako da pričate što je malo čudno. Što se tiče interfejsa, meni se zapravo jako sviđa, dakle imate sve što vam treba, dakle može da meri temperaturu, može da meri, ne znam, imate alarme, imate muziku da puštate, kiseonik u krvi, svašta nešto. Ja sam se recimo navikao na alarm na mom satu koji trenutno koristim, opet kažem bit će naredni klip. Evo sad ćemo recimo da testiramo alarm, naviću za koji minut da zvoni da vidimo kakve su vibracije. Trenutno je 18.23, ja sam stavio 18.24. Vibracije nisu tako jake, ali zvuk je dovoljno jak da vas probudi, ja bih rekao. Ono što mi se jako sviđa, imate kompas. Ne znam zašto ovo mi je uvek bilo cool. Ne znam koliko prosječnom čovjeku treba kompas na satu, ali recimo meni je zanimljivo, tako da ja često uđem u kompas. U suštini, polako dolazimo do kraja ove recenzije, ovo nije ni bila recenzija, ovo je više kao utisci o satu. Šta bih mogao da kažem za kraj? Ovo je zaista korektan komad tehnologije. Donosi dosta nekih opcija, dosta dobru izradu, dosta dobar ekran, dosta dobru bateriju, dakle na jeftinijim satovima ta baterija čak traje i po dan, dva samo. Ovdje dobijete recimo 5-6 dana sa samo jednim punjenjem, što je zaista korektno. Onda dobijete metalnu izradu, dobijate 7 narukvica, dakle 7 narukvica za svaki dan možete da menjate. Dakle, ne prevelika cena, a dobijate dosta toga iz, rekao bih, high-end satova. Naravno, ne možemo da uporedimo sa nekim znatno skupljim satovima, ali zapravo za ovu cenu jako korektno. Idu novogodišnji i božićni praznici, za nekog ljubitelja tehnologije, ovo može biti prava stvar. Još jednom veliko hvala moje kompaniji Computerlandu koji su poslali ovo na recenziju. Od mene sat ima apsolutnu preporuku ako vam ne smetaju te reklame na
na aplikaciji. Mada opet kažem korektno jer dobijate mogućnost da kupite watch face-eve. Još jedna jako bitna stvar pre kraja, always on display. Apsolutno ne morate da ga uključujete. Zašto? Zato što ovo na pokret radi jako dobro i rekao bih savršeno. Na poslu ruka mi je bilo u džepu, samo sam bacio pogled i malo pomerio sat, evo kao što se i sad upalio se i tada. Tako da ovo toliko dobro radi da bukvalno nema poente paliti always on display. Eventualno ako ste na nekom slavlju ili bilo šta pa stavite neku elegantniju pozadinu. U svakom slučaju, Kronos 4 Plus, ko što rekao, ima apsolutnu preporuku. Vi napišite vaše mišljenje u komentarima, da li vam se sviđa, kako ste zadovoljni, da li ste kupili. A mi se vidimo u nekom narednom klipu, recenziji i tako dalje. Veliki pozdrav!